Nakon razgovora sa Anđelom, Zvezdan je nastavio svojim putem, nakon čega se sukobio sa Majom Marinković. Ništa nisam izmislio, to smo pričali svaki dan, rekao je Zvezdan. Da, ali onda se to lepo kaže pošteno, a ne da mi izmišljaš kako sam ja bezobrazna, rekla je Maja. Zato što si mi rekao da sam bezobrazna, a nisam, dodala je ona. Jesi, bila si bezobrazna, kazao je Zvezdan. U kojoj rečenici, upitala je Maja. A u kojoj rečenici, tad kad sam ti rekao, govorio je Zvezdan. Šta si ti umislio da ću ja da idem i da trčim za tobom, upitala je Maja. Ne, ne moraš da trčiš uopšte, ko ti to traži, pokazuješ mi da je ovo ispravno, dodao je Zvezdan Slavnić.